Ćao drugari! Posebnu pažnju u agenciji posvećujemo procesu odabira posla za svakog kandidata posebno. Ono što treba da znate je da su svi poslovi vidljivi i istaknuti na sajtu www.ideas.rs u sekciji poslovi. Ali u biranju poslova niste prepušteni sami sebi, već vam u tome aktivno pomažemo. Ovako to funkcioniše. Kada prvi put dođete u agenciju, jedno od pitanja će biti kako vi vidite svoj program i koji su vam glavni motivi za work and travel. Na osnovu vašeg odgovora mi vam preporučujemo posao i lokaciju koja će vam najviše odgovarati, kako biste što lepše proveli leto u Sjedinjenim Američkim Državama. Naravno, sve naše preporuke su zasnovane na iskustvima kandidata od prethodnih godina. Dakle, nama je bitno da vam pomognemo da izaberete odgovarajući posao i lokaciju na osnovu vaših preferencija. Veliku ulogu u tome igraju naši Student Advisor i jedinstvena podrška koju dobijate samo u našoj agenciji. To su naši bivši kandidati, višegodišnji učesnici programa, koji će vam pomoći savjetima iz prve ruke i ličnog iskustva da izaberete što bolji posao. Na primer, kandidatima koji govore dobro engleski jezik i vole dinamičan posao, preporučit ćemo konobarske i basarske pozicije. Sa druge strane, ako vam je engleski malo slabiji, a želite da lepo zaradite, verovatno je posao kuvara odlična opcija za vas. Imamo preko 1000 poslova u ponudi. Na vama je samo da znate šta želite, a mi ćemo vam pomoći oko svega ostalog. Da bi neko dobio posao, on mora da prođe intervju sa poslodavcem ili sponzorskom agencijom. Iako je intervju na engleskom, nemate razloga za brigu. Pre svega, mi ćemo obaviti preliminarni intervju sa vama i predložit ćemo vam posao za koji smatramo da ćete uspešno proći razgovor. Osim toga, svi naši kandidati prolaze besplatnu pripremu za intervju sa poslodavcem, pa je na vama samo da budete skoncentrisani i nasmejani.